Poštovani gledalci Arene Sportu, dobrodošli u novu epizodu naše emisije Teme do Arene. Ovog maja navršava se tačno 30 godina od kada je fudbalski klub Crvena zvezda postao prvak Evrope. Verujem da najverniji navijači crveno-belih znaju taj sastav Crvene zvezde iz te šampionske sezone od početka do kraja, od golmana pa do napadača. Jedan neizostavni član te ekipe bio je naš današnji gost. Špartao je kraj leve aut linije, igrao u svakoj utakmici u tom pohodu do evropskog trona. Sa mnom će vrlo brzo biti Slobodan Marović. Oključeno. Dobar dan. Dobar dan, Slobo. Poštovanje. Zdravo, Sale, drago mi je. Izvolite. Hvala. Nadam se da ne čekate dugo. Ne čekam. 2-3 minute, nije to ništa strašno. Da, dobro. Hoćemo odavde do stadiona Rajko Mitić? Možemo, idemo. Da. Vašom nekom putanjem koji ste vi odabrali. Do vaše druge kuće. Da, je li to druga kuća ili... Pa tako je, druga kuća, da, uvijek je bila druga kuća. Moglo bi se reći i prva kuća, s obzirom da sam ovde dugo i da sam u Crnoj Zvezdi došao sa 14 godina, ali aj neka bude druga kuća. Ovo mi je prva. Ajmo polako, pa ćemo pričati. Zvezda druga. Tako je, idemo. Gospodine Maroviću, ajde da krenemo od aktuelnog trenutka. Ne tako davno uvršteni ste u stručni štab mlade reprezentacije Srbije kod selektora Zvonka Živkovića. Kako je uopšte došlo do toga da se ostvari ta saradnja? Tako je, da. Nedavno sam potpisao ugovor na godinu dana sa mladom reprezentacijom Srbije. Selektor je Živković, Zvonko Živković, ja sam pomoćnik, Dževat Prekazije. Znate ih iz igračkih dana? Znamo se dugo, znamo se iz igračkih dana, iako su oni malo stariji od mene, ali sa Zvonkom, ono, ne sjećam se da li sam igrao nekad protiv njega, a protiv Dževada jesam, dok igrao u Galatasaraju, kad smo igrali one utakmice Lige Kupa šampiona ili UEFA. Ništa, zaista mi je drago. Drago mi je da sam u mladoj reprezentaciji, ja sam pozvan. Pitali ste me kako, na koji način sam pozvan. Znači, sportski sektor zajedno sa Zvonkom Živkovićem, sportski sektor Fudbalskog saveza Srbije je odabralo mene i ja im se na tome zaista zahvaljujem i daću se od sebe da pomognem Zvonku i da pomognem našoj mladoj reprezentaciji da napravimo što bolje rezultate u kvalifikacijama koje kreću u septembru, ne jasno. Sarađivali ste sa Draganom Stojkovićem? Pa jesam, dobro, mi smo, da, sarađivao sam kao trener, prijatelji. Mi smo i prijatelji, da. I saigrač u Crvenoj Zvezdi, a bili smo i preprošle godine. Da li negde bilo realno očekivati da budete deo stručnog štaba A reprezentacije? Zašto se to nije? Pa dobro, moglo je da se očekuje to, samo znate kako, mislim, ono... Odluke selektoru nije zaista ni lako ni da donese neke odluke, ipak je to reprezentacija Srbije. Bilo je jako puno tih nekih trenera koji su konkurisali. Na kraju se on Pixi se opredelio za stručni štab koji ima i znate da, to je fudbal, to su momenti. Nema tu neke velike ljutnje. Ja bih normalno voleo bi da sam bio sa njim u A reprezentaciji, ali treba gledati to na neki malo ovako optimistički način. Biće prilike opet možda i da negde radimo. Treba samo i svi ti momci koji su u stručnom štabu zajedno sa našim selektorom su zaista i sjajni momci i sjajni poznavaoci fudbala. O dolasku u Crvenu zvezdu, imali ste samo 14 godina, pričat ćemo na stadionu Rajko Mitić. Kada su došli seniorski minuti na red, morali ste na kaljenje i izabrali ste Osijek. Postojale su još neke opcije, je li tako postojale, bliže postojale, Beogradu? Postojale, da, dosta opcija postojalo i bila i druge ligi, Osijek je još bio u prvoj ligi i ja sam hteo baš u prvu ligu da igram. Znači, tako sam razmišljao onda u tom trenutku. Imao sam 19 godina, je li tako, posle vojske. I bilo je još ponuda
koji su hteli, pa i Kikinda je bila, bravo, i Kikinda i Radnički, ne znam, Kragujevac i tako, više se ne sjećam, ali Vinkovci, Dinamo Vinkovci, tako isto bila, bio dobar klub u to vreme, prvoligaši. Ja sam želeo po svaku cenu da idem u prvu ligu, tako da Zvezda se dogovorila sa Osijekom, ja sam pristao i onda sam otišao na kaljenje dve godine, posle godine i po dana sam se vratio i počeo da igram na Crvenu Zvezdu. 86. godine. Vratili ste se baš posle jedne utakmice između Osijeka i Crvene Zvezde, je li tako? Pa dobro, ja sam bio godinu i po dana i zaista se dobro radilo i tu je bio, prvo mi je bio trener Milan Đuričić, Čvalja, možda vi niste čuli za njega. Da, znam, nije Đumi da gledalci. Nije Đumi, ali se isto zove, da. I zaista se radilo žestoko i kvalitetno kod njega, posle toga mi je bio Ljupko. Igrao sam maltene standardno, sigurno. Dobro. Pa standardno dobro, eto, da. Svi kažu da sam ono i verovatno su to negde iz Crvene Zvezde, ne verovatno, nego su primetili iz Crvene Zvezde te moje neke dobre igre u Osijeku i posle godine i po dana dobio sam poziv, posle jedne utakmice u Pravu ste vi sa Osijekom, ja mislim da je bilo 2-2 u Osijeku, gde sam odigrao dobro. I posle te utakmice Džaja me zvao i kaže da u ponedeljak moram da dođem na razgovore, onda sam ja otprilike znao o čemu se radi i eto tako se to desilo. U ponedeljak sam došao u Beograd. Popričali smo Džaja i ja, dogovorili se i tako da sam potpisao ugovor. Pet prelepih godina u Crvenoj Zvezdi, opet kažem, malo ćemo evocirati uspomene na Marakani. Kako je moguće da evropski prvak ne ode u neki klub zvučnog imena? I niste jedini. Mnogi iz te generacije završili ste u Švedsku. Jeste, to je teško objašnjivo. Zašto nije došlo do puta u Španiju? Jer su bile neke opcije, je li tako? Lako runje. Pa bilo je ponuda. Imao sam pozive i Celte i Ovijeda u ono vreme, da li su ne bili prvoligaš ili da... Lako runje koja je bila drugoligaš. Ja sam nekako, ne znam, odbio sam drugu ligu, mislio sam ovo, upravo što me vi pitate, mislio sam da sam za neki veći klub. Ta situacija naša je negde malo poremećena, posebna i specifična, počeo je rat u bivšoj Jugoslaviji, sankcije, problemi, ucene, svega tu ima, znaš, kada se nešto poremeti, baš u tom trenutku kad nije trebalo da se poremeti što se tiče nas. Je li bila opcija i Sunderland? Da, da, malo te ne to je bilo gotovo, ali eto, nekako se to izjavilo, ne znam, preko tih, da ne, nije sad ni bitno, prošlo preko menadžere koji su tu pokvarili, a sve je bilo, čak sam bio i sa suprugom, sam bio u Sunderlandu i izabrali kuću, znaš, kako to ide, to su romani mogu da se napišu, znaš, i tako da, sve je bilo malo te ne gotovo, dogovorili se o svemu, jedan put iz kluba su ovde rekli da ne može da se potpiše ugovor tamo, nego da mora da se dolazi ovde, što je meni bilo nelogično i nejasno, ali eto, ispostavilo se da je to neko, ono što bi se rekla, pokvario. Sudbina je bila Švedska. Sudbina je bila Švedska, sudbina je posle bila Švedska, jeste. Posle Danska, kratko, u Danskoj sam bio, u Švedskoj sam bio 3 godine. Danska je bila jedno prelazno onako rešenje, oni su bili prvi prvaci Danske i igrali su te ligu kvalifikacije za kup šampiona. Silkeborg. Silkeborg, da. Lepo je bilo i u Švedskoj, i u Danskoj, i u Kini, pa lepo je bilo sve. Najlepše je kod kuće. Kuće je uvek najlepše, brate. Znaš, ono, ode se i igra se i zaradi se nešto, ali opet kući je uvek najlepše. Da, hajmo. Do terena, da proštamo i da evociramo ove najlepše uspomene iz igračke. Ajmo. Rekli smo da ste došli u Beograd sa 14 godina. Kako se dogodilo to? Vi ste rođeni u Baru. Je li neko ko je rođen u Baru mašta o tome da obiđe svet kao kapetan Broda ili kao fudbaler? Što se mene tiče kao fudbaler, brate. Mada ima tamo dosta tih ljudi, momaka, jel? Uvijek ih je bilo koji su pretežno išli na Brodove i bili pomorci, ja sam sanjao normalno da budem fudbaler, da igram u velikom klubu, da budem poznat i tako dalje i tako dalje. I eto, tako se desilo negde sa 14 godina kad se imao sa nekog turnira ovde koji smo imali u Srbiji, kojim smo učestvovali u Pančevu. Tu su mi Crvene Zvezde primetili, pozvali mog pokojnog oca, popričali sa njim,
otac sa mnom i to se tako završilo tako veoma brzo. Nekoliko meseci ranije je li bilo kontakta i sa jednim drugim beogradskim klubom? Pa bilo je pre toga, da. Bilo je pre toga, Partizan je kontaktirao isto mog oca. I oni su hteli da tada je bio trener Florijan Matekalo, čuveni trener mlađih kategorija u Partizanu. I eto, desilo se da nisam otišao tamo. Ko je rekao ne? Vi ili otac? Pa nije niko rekao ne, bukvalno ne, ali u principu, ne znam, to se nije nekako, nije se odvijalo na način kao što se odvijalo ovde. Znači, da to ide relativno brzo, da se to završava. Nedugo posle toga došao i poziv Crvene zvezde, Tome Milićevića, koji je komunicirao sa mojim ocem. I to se završilo u, ne znam, u 5 dana. Ajmo do tribine i da malo promo teren. Idemo. Pomenuli smo u kolima Osijek i tu vrlo uspešnu epizodu. Kad ste se ovde vratili, taj neki prvi veliki i važan meč bio je protiv Panathinaikos. Odmah na evropskoj sceni, ili tako? Da, to mi je bio debi u evropskim utakmicama Kupa šampiona. Protiv Panathinaikosa, odlično izdanje. A zašto vas nije bilo u timu protiv Milana? Tada je bio pokojni Branko Stanković, trener. Nisam igrao, pa sam igrao, pa me stavi, pa me ne stavi i tako dalje. Bio sam zaista dosta revoltiran i ljut i bilo mi je krivo, ali... U Milanu ste bili na klupi? U Milanu sam bio na klupi. A ovde u Beogradu? A ovde ni na klupi, što je najgore da sam bar na klupi. Znaš, pa bilo bi mi lakše, verovatno, ali pripremao me pred utakmicu 7 dana. Ja sam čak odigrao 2 utakmice prvenstvene. Ili smo sa Sarajem ovde tu prvu... poslednju utakmicu pred Milan ovde, a pre toga ne znam da li je Velež bio ili... Igrao sam posle duže pauze te 2 utakmice i sad planirao sam, mislim, znaš, razmišljaš, ako već igraš te 2 utakmice, igraćeš i na toj utakmici koja dolazi za 3-4 dana, 5. I 3 dana, u stvari, to si isto, sredo bilo. I pričao sam sa njim, zvao me u kancelariju, Batastane, pokojeni, i objašnjao mi kako treba da se postavljam, da sačekam, ne znam, Tasotija, Ancelotija i tako dalje, znaš, pripremao me. I dođe utakmice, ja mislim da igram 100%, znaš, kad misliš da igraš, igraćeš, ne, to nema šanse da ne igraš, znaš, ubeđen si da igraš, da ćeš igrati. I onda, tih prvih 5 minuta, spisak, sastav tima, ja vidim, nema me, znaš, to je već šok, težak, ali ja ništa, sačekam i tako da, onda na kraju sastanka pitam Vladicu Popović, pokojnog isto, koji je bio pomoćni trener, divan, i moj trener i u mlađim kategorijama i tako dalje, divan čovjek i sjajan trener. Ja onako ljut, pitan ga, samo kažem, Bata Vlado, rekao, kažete mi koji sam broj da uzem dres. To je onda bilo od 1 do 16, do 17, znaš ono. A on meni kaže, Mare, moram ti reći, kaže, da nisi, kaže, na klupi, moraš ići višak, 17. A to je onda bio pravi šok. To je zaista bilo možda jedan od, ne možda, nego najteži trenutak u mojej karijeri. Tako da, eto, tu sam bio zaista ljut. Pa dobro, Bate Stanetu sam rekao, mislim, bio sam zaista ljut. Dobro, nisam napravio nego još veći neki, ali opet sam se negdje suzdržavao, nemam pojma. Ali eto, nisam mogo, nije to moglo da, ja sam inače po prirodi dosta ismiren i ne volim te neke, ne znam, konflikte i tako dalje. Ali tu sam zaista bio žestoko povređeni i onda sam morao, otišao sam kako se igrači spremaju, već i on tu kao trener uđe, izađe i tako, znaš kako to ide kod nas. Ja mu kažem da
pred izlazak njihov na teren. Ja sam pripremam da idem ovamo na tribine i ja kažem, momci, želim vam sve najbolje, reku, igram da pobedimo danas, a vama, reku, a vama sve najgore, reku, želim. Te sezone posle Milana, Zvezdi se desio Keln. A šta se tačno desilo? 2-0 pa 0-3. Ah, to je bila specifična, da, jako specifična utakmica. Ovde smo odigrali sjajno, ovde smo igrali, dobili 2-0, odigrali odličnu utakmicu, pa čak i možda to je jedna od najboljih utakmica mojih, ja barem tako mislim, u evropskim tim utakmicama. Odigramo sjajno, odamo tamo na revanš. Bilo je dosta neorganizovanosti na prvom mestu, što se tiče organizacije i hotela i, ne znam, autobusa i tako dalje i tako dalje. To nije ličilo na ništa. Tamo, kad smo otišli, mi smo negde predosećali, jako imamo dobar rezultat, 2-0, oni su imali sjajnu ekipu, Lidbarski, Hessler, Falko Gec koji je bio strelec. Falko Gec, bravo, ne mogu da se sjetim. Ordenević, bravo, jako dobrih, odličan tim su imali. I ali jednostavno ta organizacija je poremetila čitav tim. Sad našo detalji ulaziš, ako ćemo u detalje, ali da opišem na koji način, znaš, to je, znači, obično mi kad idemo i kad negde igramo neku utakmicu, mi smo negde na periferiji, nismo u centru grada, nego negde malo gde je to malo sa strane, gde nema gužve i tako dalje i tako dalje. Na toj utakmici bili smo u centru, znači Kelna, tu navijači naši, to, ne znam, prodavale se neke, ne znam, neke igračke su tu bile, prodavali dresovi, haos, mi tu i znaš, nemaš mira, znači ti jednostavno nemaš, ne možeš da se skoncentrišeš, nemaš prostora da se skoncentrišeš za utakmicu koja te čeka sutra i tako dalje. Krećemo na utakmicu iz hotela do stadiona. Prvo čeka se hitna ova policija, znaš kako to bude. Da nas provede, nema policije u jednom štarnu. I uđemo sad u autobus, aj dobro, nema policije, verovatno nije neka velika strašna gužva bila, ali to će vozač znati da ode i ajde. Nego mi uđemo u autobus kad vidimo u autobusu koji je uvek naš autobus. Gde god da smo igrali, znači ne može tu sa nama da bude, mogu samo ljudi koji su iz kluba, razumeš? Predsednik, potpredsednik, ne znam, ovo, svi koji putuju, ali ovo sve drugo, navijači, žene, ne znam, deca, to idu normalno nekim drugim sredstvom, razumiješ, i drugim autobusom. Mi ulazimo, to se sećam kao dan danas, i mi ulazimo kad pola i više od pola sedišta zauzeto. Mi gledam, ja pitam, ne znam, ko je bio tu, koji je bio zadužen za naš ono, jer je li ovo naš autobus ili smo mi pogrešno, rekao, ušli nas, četvoro, petoro već, sećam se, Stoške, Dika, ja, ne znam ko je još bio. Pa kaže, da, kaže, to je na, kako naš, ovi ljudi ovdje, šta je ovo? Pa, kaže, šta da radi? I tako ti je to gledo. Čak da su. Vaša. Tako da je par igrača nije uspelo, nisu ni sedeli do stadiona, nego su ono, znaš, ono, drže se i kao u ovom gradskom, znaš, a kašnjenje na utakmici i tako dalje i tako dalje. Tako da je negde ta utakmica bila suđena da se izgubi. Nažalost, iako smo i tamo imali mi, ne znam, onu Robi kad imao onu šansu, ali ne može, to ne može. Na takav način ne može da se prođe takva dobar tim i dobra ekipa. Ja sam na toj utakmici igrao, ovde sam se povredio u poslednjim sekundama, malo te ne. Zamalo mi kao da sam slomio nogu. Nisam je slomio srećom, ali bila je ono, na ivici loma. Bila mi je modra noga, odmah pomodrila, jaki bolovi i tako dalje. Hessler mi ovde startuje i na ovu stalnu nogu me povredio. I ja sam poslije, ne znam koliko dana, koliko je prošlo, ja sam morao, trebao da igraš. Šek mi kaže, ti moraš da igraš. A ja kažem, ja ne treniram, znači, ne mogu, boli me, modra noga, znači, samo što nije slomljena bila. Ja kažem, Šeki, rekao, ja bi drage volje, ali vidiš ti da ja ne mogu da hoda. Ne, kažem, mora da igraš ti, moraš, ti si iskusan, ti moraš, hvališ nam na to, pa znam, ali neću moći, znaš, mogu 30%, 20%, i to sa injekcijom normalno.
I on me nagovorio da igram. Ja sam na toj utakmici igrao sa... I to je interesantno možda sa ljude. Znači, nisam mogu kopačku da obujem u kopačku normalno, nego sam morao od Branka pokojnog Nešovića, doktora našeg u to vreme, koji imao ovaj... negde za uspomenu ostavi one kopačke sa kojima je on igrao, ne znam, 60-ih, 70-ih, one duboke, znaš, one sa drvenim kramponima i tako dalje. Znači, 60-te godine, 50-te. Ja sam sa tom igrao jednom kopačkom, sa drugom normalno, leva, a desna mi je bila ta, zato što mi je držala zglob i negde sam onaj dobio injekcije, ali to nisam mogao da pružim ni 20-30% na utakmici od mojih nekih mogućnosti, razumiješ da sam zdrav. Tako, eto, to je možda jedan interesant, ne znam da sam pričao ovo osjećanje nekome. Sljedeće sezone, ta šampionski put Zvezde. Počeo je protiv ekipe Grad Skopersa i to ne baš slavno. Ovde je bilo 1-1. Uvijek je prva utakmica teška, da se razumijem, bez obzira s kim igraš. I opet tu treba malo i opreza i nemam pojma, da malo uđeš u neki ritam i tako dalje. I oni su nas ovde, ne znam, iznenadili. Mislili smo da ćemo mnogo lakše sa njima ovde, iskreno. Ali su oni, eto, Švajcarci, onako disciplinovani, naš trkački sposobni i mi na drugi način isto kvalitetniji od njih u toj tehnici. Ali su pokušali tu da je povedu 1-0, nama to ne, znaš, ono, kad uđe malo vode u uši, znaš, ne možemo da dođemo do svoje igre i oni to nam i ne daju. Sreća da Bina, da onaj izjednačujući gol. Posle toga sve nekako išlo bolje i bolje. Svaka utakmica... I Glasgow Rangers i Dinamo Dresden ovde po 3-0. Pa jeste, mi smo negde po 3-0, 3-0 je nam negde bilo onaj najčešći rezultat. Da. I ovaj, jeste, igrali smo onda. Onda smo ušli u taj, znaš, kad uđeš u ritam, kad se podigne to samopouzdanje, onda je sve lakše, znaš, i onda... Sve te utakmice, posebno ovde, a i na strani, a posebno ovde, pred prepunim stadionom našim i navijačima, onda tu pokazivali smo zaista ono najbolje što smo mogli. Protiv Bajerna znate tu priču i... U Minhenu? Jeste, u Minhenu, 2-1. Od 0-1 do 2-1. Od 0-1 do 2-1, tako je. I tamo smo odigrali zaista pametnu jednu utakmicu, mudru. I uspeli da im dva puta iz kontre damo gol, oni su isto imali zaista strašnu ekipu. Mada smo znali što se tiče Bayerna da će nam ovde biti mnogo teže. Svi smo znali to. Znači, znali smo prvo da, bez obzira tamo 2-1, super, sjajno, sve odlično, ali da će ovde biti žestoko i ispostavilo se na kraju da je bilo, da sa njima nema... To su Nemci, znaš, oni odlična ekipa, odličan tim, sve reprezentativci maltene Nemačke. I ispostavilo se da je ovde jako bilo teška utakmica, ali eto, Bog nas je negde na kraju pogledao i odigrali smo muški, hrabro, i verovatno to se negde vrati. I ja kad pričam s nekim, uvijek se spominje kao Bayern atmosfera, golovi, šanse i tako dalje. Tako da je to jedna zaista antologijska utakmica koju smo na kraju mi uspeli da pobedimo i da se plasiramo u to finale. Da. Ja sam čuo Vodila, Ilija Papena, Šaban Abedipelea, znači igrali smo to sa ono, što mi kažemo, tako se nekad zvalo, flaster, ti ga znači pratiš, ti si, ja i pratiš ga gde god da se nalazi na terenu, ti moraš biti blizu njega, da reaguješ, razumiješ? Znači, zaboravi svoju poziciju. Meni je to bilo, znaš, ne meni, nego svima, zaista teško, znaš. I sad, ako je, nema preuzimanja, to ko što je sada normalno, nego on na desnoj strani, ja moram na desnoj strani da idem, ja, znaš, ono, preuzmi ga ti, znaš, ono, ne, kaže, moraš tamo. I tako, i tome slično. Tako da smo igrali tu dosta jednu tvrdu utakmicu, ne onako lepršavu kako smo mi znali da igramo i kako smo naučili da igramo, ali što se kaže, igrali smo takmičarski na taj rezultat da pokušamo da pobedimo tu utakmicu i da donesemo taj željeni trofej ovde u zemlji, u klubu i da obradujemo ljude i eto, to je bila ta finalna utakmica otprilike. Doneli ste trofej, ali vi ste i jedini fudbaler iz te generacije koji je doneo dres u kojem je nastupio sa sobom. Je li tako? Da. Ali imamo priliku da ga vidimo. To je taj dres. To je taj dres.
Vidi, znaš kako je ovaj... U ovom dresu ste igrali finalnu utakmicu. U ovom dresu sam igrao finalnu utakmicu. Ja pre utakmice sam, znači, ono, odlučio. Da li dobili, da li izgubili, uopšte nije bilo bitno, ali sam hteo da imam svoj dres, taj dres koji nosim u finalu, da ga imam za uspomenu. I onda poslije utakmice meni nije padalo na pamet da ja nekome to dajem. Tražili su, znaš kako ono, novinari, fotoreporteri, svi navijači, daj, neki bacaju, neki menjaju se igračima protivničkim, ali ja ne, ne, ja ga nisam skinuo, nosio sam ga na sebi, posle sam ga spakovao fino u torbicu i onda ispostavilo se ne znam koliko već 15-20 godina posle toga, ne znam kad su ovde meni tražili taj dres, ispostavilo se da sam jedini ja ovaj. A što su da tražili? Da naprave repliku? Pa da naprave repliku, da. Oni su pravili repliku ovog dresa. A onda i Dika je negde, sam mi pričao Dika da je on dao nekom to isto, nekom fotoreporteru, Italijanu, nemam pojma koji je bio, i onda taj dres, ne znam gde je završio, u Švajcarskoj, to mi sad priča, njegov golmanski ovaj dres. I kaže da dobio informaciju gde, kako se zove taj momak, i tako dalje, i sad ga on traži, da mu ga ovaj da, ovaj neće da ga da, ili znaš, ovaj da ga proda, neće ni da ga proda. Sad Dika mora da kupi svoj dres. Dika sada u problemima kako da kupi svoj dres i da ga vrati. Eto, to je ovaj. Eto, to je to. Da. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala i vama, hvala vam, bilo mi je prijatno. Dotakli smo se zanimljivih tema i... Dotakli smo se svega, baš lep bio intervju. Hvala vam. Sve najbolje. 25 minuta za prvaka Evrope i nije previše. Pokušali smo da se dotaknemo svih zanimljivih tema, kako iz igračke, tako i iz trenerske karijere. Pozdravljamo vas za ovaj put i spremamo nove goste za narednu epizodu. Ostanite uz Arenu, hvala što pratite Teme do Arene. We'll be right back.